Zašto me vaš muž prati? Moj muž vas prati? Kako to mislite? Nije vam poznato da me prati? Ne znam. Stvarno ne znam. A pre nedelju dana se u hajku uključio još jedan čovjek koji nevjerovatno liči na vašeg muža. Ništa ne znate o tome. Jedan ide ispred mene, drugi iza leđa. Presekao sam se kad sam ih video. Koga? Vašeg muža u dva primjerka. Koliko njega ima? Dobro, gospođo. Ako vam nije poznato šta radi izvan kuće, da li vam je poznato šta radi u kući? Jeste li primetili ovaj gajta? Vidite. Gajta je nasproveo do moje kućice, a preko njega je prebacio veš. Evo, vidite. Međutim, nije samo u tome problem. Prijatelji mi se žale da ih neki čovjek progoni. Ide po njihovim fakultetima, po preduzećima, po bolnicama. Slika im porodice. Prati ih, piše anonimna pisma, telefonira. Zašto to radi? Šta sam vam učinio? Vi ne znate šta ste nam učinili, jel ne znate? Ne, ne znam. E onda ću ja da ti kažem. Ja se tebe i tvoji ne bojim. Život si nam upropastio, kuću si nam uništio, ili je zbog tebe ostao bez posla. Čerka se ne javlja, ti si je nagovorio da nas napusti, u dugovima smo dovde! Gospodja, šta te... Napilazi! Napilazi! Gospodja! Marš! Marš napolje, gubi se! Idi, smiri se, Danice, smiri se! Ajde, junačino na ženu si udario, a? Ajde, skuvaj kapu, litar kafe, pa spavaj kod Smiljke, ajde! Skuvaj mu ti! U, načisto je popustila s nervima. E, znate vi i moga brata Đuru? Samo izviđenje. Stari prijatelji, a? Sedite. Ja putujem večeras. U New York, od sina u bolnicu. Sedite 5 minuta. E, redi da popijemo po jednu, a? Posle ovake muke i jurnjave. I? Koliko dugo ovo naše traje? Ko je naše? Pa to što, kako sam ušao u trak. Pa da kako me pratite i progonite, samo ne znam zbog čega. Hajde popi, popi, ajde, hajde popi. Znamo, ne moraš se više praviti. Znamo da nisi šećera, znamo da si narkoman. A droge nemamo, hajde. Kad ste posumnjali da sve znam? A šta to znate, gospodine? Pa se ga nisam ja za tebe gospodin. Da sam gospodin, nikad te ne bi otkrio, za tebe sam dug, gospodine. Dakle! Zaista neću da se igraš. Sedi! Sedi. Sin vam je u jednoj njujorskoj bolnici. Tako ste šifru dobili. Ja sam moju izgazio. A ko vam je rekao da mi je sin u bolnici? To je samo lozinka da dođete na sastanak s gazdama. Mi sve znamo. A ti se sedi! Ma nećete vi meni naredi... Kaže sedi, onda sedi! Izaći ćete mi odavde kad odgovorite na ovih 5 pitanja. Slovo po slovo. Šta je, smeta vam svetlo, a? Svetlo mu smeta, naviko na mrak! Čitaj ovo. Ko vam je sastavlja ova pitanja? Ja! Ne, jel niko pomagao? Ne, gospodine! Ja sam u ovaj posao uložio sve svoje. Svoje znanje, svoje pare, svoje iskustvo. Nisam ja plaćenik i izdajnik kao vi. Po tome se mi razlikujemo! Ja? Ne, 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 gospodin nije ovdje. Pre 5 minuta uzeo taksi i otišao. Da. Novinarka? Čekaj malo, čekaj malo. Je li ovo ona pisala? Pogledaj dobro, pogledaj! Jeste ona pisala. To su problemi naše zemlje, za koje ste vi znali pre ovih članaka. A kako to ona odjednom da se zainteresuje posle svakodnevnog viđenja s tobom, a? Ona uređuje rubriku za ekonomska pitanja. To znamo. Samo meni nije jasno kako si ti nju izabrao za švalerku, zašto nisi uzeo neku čistačicu, neku krojačinu, neku ženu tvog ranga? Ja se s njom poznajem 20 godina. Znam je pre nego što je postala novinarka. Da, bio si veren. Pa si na 5 dana otišao u Pariz, tamo si se spanđao s nekom kurvetinom i napravio je sina, nuketene. Svinja. Polako, smiri se, Đuro.
Ako neko treba da ga ubije, to sam ja. Kuću mi je upropastio. A znaš li ti šta je ona to pisala? A? Ona je objavljivala samo tvoje razgovore s onim govnarom, profesorom, u tvojoj sobi pod mojim krovom. Jebi ti, da li se sećaš šta si govorio, a? Jesi li govorio da je ekonomija dovedena do ivice propasti? Da se jedna garnitura ljudi zaduživala tamo na zapadu iz čistog luksuza. Kako će nam unuci pljuvati u slike, sinovi neće smeti, će mu biti još živi. Kako je dvostruki moral doveden do ivice savršenstva. Kako se mlad svet pita samo onda kad za nešto odgovara. A, čekaj. Sve je moglo da se dovede u red krajem 50. godina sa velikim zaokretom u ekonomiji. Mi smo danas sa Vojvodinom, Slavonijom, Mačvom, pa i Šumadijom morali biti prvi izvoznici hrane u Evropi. Bojim se da nismo imali stručnjaka ni za privredu. Dobro, a šta je značila nacionalizacija kao rešenje? Ne. Nije što si mi brat, ali si stvarno genij. Nas nisu ovako vešto ispitivali. Ekonomija u kojima bi se... A uzrok svega to je ovo. Jeli? Jel' ovo tvoje? Čuješ li šta te pita? Jel' to tvoje? Nije. To je Poljska. Stani! Jono, Đuro, stani! Viš da nas provocira, hoće da ga ubijemo, samo da ne bi priznao. Čekaj malo. Slušaj. A da li ti je poznato ko je doveo na presto posle 600 godina u Vatikan papu stranca? Em stranac, em Poljak! Slučajno, jeli? E slučajno što je Valensa dobio Nobelovu nagradu za mir? Slučajno! E slučajno što rođenoj strini nisi pisao 20 godina? Slučajno! A je slučajno da si moje dete terao da emigrira i da je ključe od stana tvog u Parizu, a? E slučajno! Ili niste normalni? Vi ste ludak. Stani, Đuro, jebe, ubit ćeš se, Đuro! Stani, Đuro! Idi dovedi profesora i doktora, nek malo suočimo. Ne idem ja nikud, prate, bazite napade, ne idem. Idi. Dobro, to je bolje. Ako nešto pokušaj, sprazni ceo šaže. Ne vidim. Pa kad nekada ima. Hajde. Nisam mislio da ćemo ovako da razgovaramo, ali vi ste krivi. Stalno izazivate, ponižavate nas, vređate nas. A Đura ima slabe živce. Da svojamo jednu kaficu. A, evo sad ćemo da vam kafu. Vama je sigurno poznato, to su vam vaši rekli pre nego što ste se ovdje doselili, da sam ja bio u zatvoru 2 godine. Ne znam da li su vam pominjali Đuru, verovatno jesu, i on je bio preko 4 godine. E vidite, to što su vam rekli, to je tačno. I ja to priznajem. Kad god me neko pita, ja kažem jeste, voleo sam ga. Stalin je za mene bio svejsija. Njemu danas pripisuju svašta, to što je istina i to što nije istina. Optužuju ga za zločine koje nije učinio, nešto jeste, to se zna i to priznajem. Ali onda, u ono vreme, pa ja sam mislio da je bezgrešan. Bio sam mlad, lud, uzeo bi pušku i bojio bi se misleći da ginem za svetsku pravdu.
Trebalo mi otrežnjenje, da stanem, da razmislim i da sebi kažem. Onaj ko te osudio, želio ti je dobro. Ja sam mu danas zahvalan. Danas tačno znam gde je bila greška, a gde nije. Šta, boli vas? E pa, Đura ima tešku ruku. Sve ovo ja vama pričam iz prostog razloga, što mislim da ste u sličnoj situaciji u kojoj sam ja bio pred mnogo godina. Ali, prijatelju moj, nisi ti mlad, pa da ne znaš šta radiš. U godinama se i kad se ne prašta greška. Saberi se, ispovedaj mi se. Evo, a ja ti se kunem, sve što budeš meni rekao kao čovjek čoveku ostaće između ova četiri zida. Čekaj, krišom sam bio uključio magnetofon, evo, ugasio sam. Ja znam da si ti kao dete morao da budeš na strani brata i oca. I to te pogrešno orijentisalo, zavutao si u gustu šumu gdje su te sačekali strani agenti koji vršljaju po našoj zemlji. To su sve Englezi organizovali. Dojavili Amerikancima, Amerikanci te sačekali u Parizu i uvukli u podzemlje. Jel tako bilo? Jeste. A bio si mlad, prirodno je, hoćeš da jedeš, hoćeš da jebeš, a to košta, brate, pa onda droga. Gospodine Čvoroviću, izgubit ću avion. Ne brini, stići ćeš, ako se lepo dogovorim. Šta da se dogovorim? Lepo, da sve ovo meni priznaš. Evo, ja ti ovo govorim kao što bi govorio mom bratu Đuri da se našao u sličnoj situaciji. Da meni lepo priznaš, pa da sednemo u moja kola, odemo do supa, gde ćeš stati pred licem zakona i reći jeste, kriv sam, jeo sam govna, baš tim rečima, bez moljenja, jeo sam govna, radio sam to i to, jer sam bio slep pored očiju. Kaznite me da okajem svoje grehe, da ponovo budem čovjek, da stanem na svoje noge. Što ti smeškaš? Ne mogu da verujem da postoji čovjek kao vi. Smem li nešto da vas zamolim? Izvolite. Pomozite mi da vas ne ubijem. Razumiješ? Sa puno razloga! Da nikom ne odgovaram, ja sam uvijek bio na ivici nekog da ubijem, nemojte to vi da budete, nemojte, molim vas, nemojte vi da budete, da mi platite za sve one koji su me ponižavali, koji su me mučili, nemojte vi, tako ćeš ti, brate, lepo njima da kažeš, a oni će lepo da se povuku dok se dogovore, i vratimo se lepo, kod Danice nas spremi ručak, pozovemo Đuru, on će ti oprostiti što te je tukao, jeli, i ti se lepo vratiš u Pariz i počneš da radiš Pariza naše. Mene, ako se sete na dan bezbednosti, sete se, ako se ne sete nikom ništa. To je bila moja dužnost da radim. Najveće zadovoljstvo bit će mi misao da sam jednog čoveka izveo na pravi put. Mogu li ja vas nešto prijateljski da zamolim? Izvoli. Da se prošetamo do gradske bolnice. A što? Jer izgledam loše? Veoma loše. Pa umorio sam se, brate. Jurim te tu. A i moje srce baš. Živci. Živci? Da. Živci su vam popustili. Jakovljeviću! Jakovljeviću, pa ti nisi normalan! Jakovljeviću, šta ti ideš tomo u bolnicu pa da me tamo odvedeš kod tvojih lekara da me zatvore u sobu? Kao lodaka, jel? Jel ti misliš, Jakovljeviću, da sam ja lud? Vodite me u policiju, sa vama više neću da razgovaram. Čekaj, Jakovljeviću, čekaj malo, da prvo ovo raščistimo. Je li Jakovljeviću, jer ti misliš da sam ja lud? Vi ste svakako bolestan čovjek. A kakva je to bolest, Jakovljeviću? Ja sebe ne mogu da vidim sa strane. A nije lepo, Jakovljeviću, da budem lud, a da to ne znam. 60 godina živim normalno, a sad sam odjednom poludeo kad sam tebe sreo. Pa nisi ti takav da čovjek zbog tebe poludi. Mnogo ti uobražavaš, daje sebi ovako značenja. Jakovljeviću, nisam ja lud, Jakovljeviću, ja sam savršeno normalan. Nisam lud, Jakovljeviću. Onda je to strašno. Šta je strašno? Da niste ludi, a da se tako ponašate. To je gore nego da ste ludi, to je... Šta je to, Jakovljeviću? Šta? Hoćeš ja da ti kažem šta je to? Jakovljeviću, to je mržnja i gađenje. U ratu ste me ranjavali, jedva sam živu glavu izvukao. Pa ko mi?
Ko to mi? Vi! Ti! Tvoj otac, tvoj brat i sve one koje smo pobili i oni koji su uspeli da pobegnu. Kad ste vidjeli da mi ne možete ništa, da sam izvukao živu glavu, onda ste me zatvarali. Nije vam odgovaralo da svi budemo jednaki i da nema ovakih razlika među ljudima. Nije se rat ni završio, a ti si se vratio sa pošteno zarađenim kapitalom. Pre tebe ni 1000, posle tebe još 1000. Da ponovo zidate dvorce i zamkove. Da ponovo tlačite i uništavate ljude. Jeli? Pa su mene zatvarali samo zato što su me terali da verujem, a tebe ne zatvaraju zbog onog zbog čega smo se borili. Pa majku vam jebem! Šta to znači? Pa je to znači da sam ja celog života bio budala koji je radio protiv svojih principa, da sam bio stalno na suprotnoj strani. Jer to znači? Pa jesu mene zatvarali samo zato što sam vikao živeo Staljin i svetska revolucija. Jeste me zato zatvarali? Pa šta je trebalo da vičem? Živeo kapitalizam! Slušaj ti, Staljin vas je ubijao, a vas nije ubio dovoljno. Ja sam njegovu sliku držao kao ikonu 5 godina i držat ću je ponovo. Nećete vi da dobijete dok god sam ja živ. Ja, moj brat i 1000 vas brine. Pa ko si ti? Pa ti nisi Jakovević. Ti si neki veći izdajnik. Ko si ti? Ko si ti? Ko si ti? Druže Čvoroviću, lek vam treba. Nitroglicerin. Ovo vam ne može pomoći. Nitroglicerin. Nemam ga. Nema ga u apotekama. Halo, hitna pomoć. Molim vas, pošaljite odmah jedna kola. U server Jole 14 broj. Da, hitno. Čovjek ima infarkt. Težak infarkt. Hitno samo, molim vas. Kola dolaze za 5 minuta. Ostao bih sa vama, ali ne mogu doći, vaš brat, on bi me ubio. Gospodine Čvoroviću, želim vam sve najbolje. Alo, Smika, nek ide Đura, nek blokira aerodrom, podstanar je pobegao, ja ću ga pratiti. Oh, my God.